Evo nas u studiju, sa nama je naš prvi gost, predsednik gradske opštine Pantelej, gospodin Bratimir Vasiljević. Dobro jutro, gospodine Vasiljeviću, dobrodošli. Dobro jutro i vama i bolje vas našo i vas i vaše gledalce. Najavili smo veliku jednu sportsku manifestaciju sredinom juna u Orovcu, na vašoj teritoriji, Svetski kup za paraglajdere. Je li tako? Tačno tako, dobro ste informisani i dobro pratite dešavanja na Panteleju, što me raduje. A nadam se da se raduju i građani Panteleja i grada Niša, ja bih rekao i šire od toga. Jer to je jedan događaj koji prosto zaslužuje svaku pažnju, obzirom da se do sada prijavilo preko 50 zemalja sveta, da njihovi učesnici uzmu učešće na svetskom kupu u paraglajdingu na takozvanoj steni iznad Orovca. Ajde da objasnimo odakle taj Orovac. Do sada se nije pričalo da je on onako zgodan za te paraglajderiste. Ispade da tamo zapravo mi imamo neke baš dobre vetrove vezane za taj sport. Ne da imamo, nego to je jedna od najboljih staza u svetu. I kako mi reče predsednik Svetske federacije, u stvari potpredsednik Svetske federacije za tu vrstu sporta, ceo svet se bori da organizuju takmičenje kod sebe u svojim zemljama, kupili svetsko prvenstvo, a nas mole da mi održimo svetski kup na Višegradskoj steni iznad Orevca. I evo prilike, ne znam zašto se to do sada nije radilo, zašto to nekome nije palo na pamet da je to korisno i za grad i za opštinu i ja bih rekao i za Srbiju. I evo nama prilike 17.6. da održimo svetski kup i da promovišemo ovu stenu koja ima takve ruže vetrova. Kažu da samim isijavanjem temperature i toplote iz te stene paraglajdistu podiže na stub vazdušni, podiže paraglajdistu na visini od 2500 metara. I ako imamo u vidu da je sama stena visoka 1000 metara, znači jasno je da je paraglajdista na visini od 3500 metara. Pravi raj. A to je mogućnost da leti, da bira destinaciju gde dobije zadatak da leti, ja bih rekao, čak i do Bugarske i do Makedonije. Međutim, postojali su neki uslovi, nije baš tamo bilo uslovno da se dođe do te stene, ali tako? Normalno, tamo se malo ulagalo, iako ima objekata i od pošte i od vojske i od ovoga, vrlo je loš put u vrlo lošem stanju. A da bi ljudi iz sveta mogli da dođu, mi smo morali da se potrudimo i zahvaljujući razumevanju gradonačelnika i rukovodstva grada Niša, izašli su nam u susret i shvatili su značaj jedne ovakve manifestacije, odvojili su određena sredstva, neće to mnogo da košta grad, a mnogo će više grad da dobije samim boravkom od desetak, ja koliko imam informaciju da će oni čak da boravi do 15 dana u gradu Nišu. To su ljudi koji uglavnom su platežno sposobni i za njih nije ništa danas da potroše 100 ili 200 evra. A pored toga su i ugledni u svojoj zemlji, imaju autoriteta i uticaja, tako da ako dobro organizujemo, a ja se nadam da hoćemo, dobru sliku šaljemo svetu da prenesu o Srbiji. Da, ja sam ubeđena da će to tako da bude. Znači, 17. juna iz 50 zemalja paraglajderisti su tu kod nas u Nišu i u Orovcu. To nije samo 50 ljudi, to je čitava ekipa, ali tako? To će biti otprilike oko 200 ljudi uključeno u to. Ja mislim da će negde oko 150 učesnika paraglajdista biti u samom takmičenju. Takmičenje će da traje otprilike oko 10 dana. A svi ovi iz zemalja sveta su već bukirali hotele u Nišu, što znači evo nama mogućnosti i prilike da naši privrednici mogu i da ostvare neki... I da zarade. Normalno i da zarade, a to je cela priča. Ovo je samo početak i ja se nadam da ćemo na Višegradskoj steni u buduću organizovati redovno i svetski kup i svetsko prvenstvo i da to postane mesto gde će to biti tradicija da se ceo svet okuplja na toj steni. A kažete mi, gospodine Vasiljeviću, ko hoće da gleda
Da li može, da li ste planirali i organizovane, recimo, odlaske, eto, neke ideje, ako niste do gore Nišlija? Još detalje nismo oko toga svega postigli, ali ja znam za jedan događaj koji će biti spektakularan, a nije vreme da ga ja otkrijem, da vidimo šta kažu oni koji se bave tim sportom, jer ja nisam iste struke. Pa bar nam nagovestite ovako. Biće sletanje na jednom mestu svih 150 paraglajdista, tamo ih čeka jedan lep ambijent. Ali ajde da sačekamo da vidimo dok oni sve to urade. Ja sam nestrpljiva, novinarski nestrpljiva, ali dobro, reći ću da nam i već normalno, kad možete. Normalno. Znači 17. juni definitivno. 17. juni u 19.30 je zakazano otvaranje, svečano otvaranje manifestacije. Ja očekujem i imam obećanje ministra omladine i sporta, gospodina Vanje Udovičića. Ako ne bude sprečen drugim, on je obećao da će doći na otvaranje. Imali ste vi još sportskih dešavanja na Panteleju, igrali ste košarku pre 10 dana, je li tako? Imamo, 3x3 ili 3x3, kako već? Imamo, mi umemo da se hvalimo. Prvo, da. Pre toga je bila jedna vrlo, vrlo divna manifestacija, mini basket za decu do 10 godina. I tu je bilo preko 300 deteta. Prosto je bilo milina da budete učesnici u tome i da pogledate koliko deca daju od sebe, da pokažu da vole da se bave tim sportom i ovo. I gradska opština Pantelej je, ja slobodno mogu da kažem, prepoznatljiva po aktivnostima vezane za sport, jer dosta izdvajamo, iako nam je budžet tako skroman i tako mali, ali to je što je, ne možemo non stop da kukamo, racionalno raspodeljujemo to što imamo i uglavnom puno ulažemo kada je sport u pitanju. Ne samo sport, nego mladi. Bio je rebalans budžeta pre nedelju dana otprilike. Više para ste namenili. Ponovno smo izdvojili sredstva i za mlade, i za sportiste, i za socijalu i tamo gde je najpotrebnije i najurgentnije. Ali i za javne radove i za zapošljavanje. Javni radovi će krenuti uskoro kod vas, ili tako? Olja, potpuno ste obavešteni o svemu onome što radi gradska opština Panteleje. Ja sam zahvalan na tome. Tačno je, mi smo uz pomoć Nacionalne službe za zapošljavanje, to jest naše filijale u Nišu, uspeli da uključimo ovom prilikom 16 ljudi koji rade na javnim radovima i to je prilika da neke porodice mogu da opstanu i da mogu da prežive, jer i sami znate kakva je situacija vezana za posao. Dakle, u prvom delu smo dobili 5 radnika za javne radove i to nam je praktično projektom i programom Nacionalna služba za zapošljavanje omogućila. A pored toga, merama koje su predviđene u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, još 8 ljudi smo aplicirali, mi smo izdvojili 600.000 za te namene, a Nacionalna služba za zapošljavanje nam je dala još 500.000, tako da možemo tih 8 radnika da uključimo, da rade 4 meseca i da imaju neka primanja od kojih mogu da prežive. I uključili smo još 3 invalida koji su kod nas isto na javnim radovima i na mestima gde mogu da budu od koristi. I to je ukupno 16 ljudi. To neko bi možda rekao da je malo, ja bih rekao da je to sasvim dovoljno za opštinu. Svako radno mesto nam zlata vredi. Ali mi ne radimo samo to. A gde će oni biti angažovani? Će to u opštini kod vas biti? Da, oni su već angažovani. Oni rade, intenzivno rade. Da nismo to uradili, danas se Pantelej ne bi video od rastinja. Jer prosto se ništa u tom delu. I ono što ima u programu Medijana, i to ne ide kako treba, a ima ga vrlo malo. Nama pričaju da je problem budžet i verovatno da je tako, da su mnogo manje sredstava dobili ove godine za te namene, ali mi ne možemo građanima to da opravdamo i da objasnimo. Ne možemo da zarastemo korov sada, ja. Jer ne možemo da dozvolimo da Pantelej bude u korovu i da građani ne mogu prosto da izađu iz svojih domova i svojih stanova. E, upravo... Gde je najkritičnije? Pa nema mesta gde, jer ove godine je bogom dano bilo za rastinje, yes, i za kiša svakog dana.
i na nekim mestima je trava izgurala i do metar i po visine. Mi se trudimo i ja se nadam da ćemo za koji dan doći do kraja, da je ceo Pantelej pokošen i međublokovsko zelenilo, gde bi građani trebali malo više da budu aktivni. Nažalost, zatičemo sve i svašta. Zatičemo gomile flaša, kesa i ovo i moj apel još jednom upućen građanima. Ajde kad smo već pokosili to sve i sad mnogo lepše izgleda i mnogo prijatnije za boravak, da ih zamolimo da ne bacaju flaše, kese i ovo da ne prave, jer to je njihov deo života. Tu žive, tu provode, pa posebno za decu i za te koji se ne kreću mnogo dalje od toga, praktično ceo dan provode tu, pa barem malo da to bude čistije i urednije. Mi se trudimo koliko možemo i samo zahvaljujući tim merama koje smo preduzeli, Pantelej je pokošen. Pogledajte u drugim opštinama kako to izgleda, čak i u centru. Jeste. Ali dobro, i ne samo da gradska opština radi taj vid zapošljavanja. Mi smo na dobrom putu da akcioni plan koji smo usvojili opet zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a vi ćete reći, pa da, vi imate tamo i zamenika direktora i ovo, imaš je većnik i ovo, ali svejedno, niko ne spori i ne zabranjuje drugima da to rade. Vi se sjećate da smo mi nedavno zaposlili po tom osnovu 75 ljudi, a evo nam prilike ove godine 100 ljudi, izdvojili smo sredstva, namenski smo izdvojili sredstva u budžetu, da isfinansiramo obuku za poznatog poslodavca. Ona traje otprilike 2 meseca i posle toga oni postaju radnici tih kompanija koje su se prijavile i ja sam ubeđen da ćemo po tom osnovu zaposliti 100 ljudi, a to je za Pantelej jedan dobar dobitak. E se javljaju poslodavci? Su zainteresovani? I tekako, već smo prebacili određena sredstva i već bi za koji dan prva grupa od 20 njih trebala da krene na obuku, selekciju i sve ostalo radi Nacionalna služba za zapošljavanje i poslodavci vrše selekciju, to je testiranje ljudi za svoje potrebe. Mi samo dajemo novac i učestvujemo u logistici. Ljudi koji se zapošljavaju su sa teritorije vaše opštine. Upravo, normalno. Poslodavci ne moraju da budu, tako? Poslodavci mogu da budu sa cele teritorije Niša i šire od toga, tamo gde žele ljudi da zasnuju radni odnos. Tako da ja se lično nadam da ćemo mi uspeti u toj akciji, da ćemo zaposliti tih 100 novih ljudi. Na Panteleju nam treba mnogo više od toga, ali priznaćete da je i 100 ljudi jedan veliki broj, da se zbrine 100 porodica i da mogu, ili ako su uglavnom mladi, ali tu nema granica, prosto sve grupe. Posao svima treba. Tako je, posao i čak i onim koji imaju preko 50 godina, poslodavci omogućuju da zasnuju, teže zapošljivim grupama, omogućuju da zasnuju radni odnos i to je, to je za nas na Panteleju velika stvar i veliki događaj i mi se borimo jer stvarno nam se opština nalazi, nažalost, u 15 siromašnih opština. Htela da vas pitam, da li se tu nešto pomaklo? Znamo da je među siromašnim opština Panteleja, da li se tu nešto pomerilo napred i da li je to najveći problem Panteleja, zapravo nezaposlenost i eto nizak standard? Upravo, najveći problem Panteleja jeste socijalno-ekonomska situacija i neizgrađena infrastruktura na Panteleju. Ja moram da ne vredi mi da jadikujem, ali vredi da kažem ono što je činjenica i ono što je istina i ja se uvek time rukovodim i uvek se time služim. Nažalost, na Panteleju imamo preko 97 ulica na gradskoj teritoriji neizgrađenih, neasfaltiranih. I tu se stvari vrlo sporo ili skoro nikako ne pomeraju. Građani s pravom negoduju i s pravom se ljute. Nažalost, gradska opština nema ni sredstava, ni nadležnosti da te stvari rešava. Ja mislim da tu treba nešto da se poradi na nivou grada, da se to stanje menja, jer mnogo brže i mnogo efikasnije bi radile gradske opštine taj deo posla, jer mnogo su bliže problemima. Što kažete da i to treba da se prebaci u ingerenciju gradskih opština? Ja razgovaram sa gradonačelnikom u tom pravcu.
i on je imao razumevanja u tom smislu da smo mi popisali, mapirali sve ulice koje su neizgrađene i sve ulice kojima treba barem, ako imovinski nisu rešene i ne mogu u dogledno vreme da se reše, barem da se nasipaju, da se uvaljaju, da ljudi mogu normalno da dođu do svog stana i do svoje kuće. I gradonačelnik je izrazio želju i razumevanje da uradimo prioritete kod tih stvari. U nekim ulicama, nažalost, nemamo ni kanalizaciju. Ja ne smem da pomenem seoski deo i seoske teritorije na prostoru opštine Pantelej. Tamo je stanje skoro nepodnošljivo i mnoge ulice skoro više ne mogu ni da se krpe. Moraju jednostavno cele da se presvlače. Ako se to ne uradi, nećemo imati u mnogim delovima naseljenim mogućnosti da se građani normalno kreću. Zašto to ide tako sporo? Pa ide sporo iz prostog razloga što znamo kako je grad Niš prošao u ovim nevoljama i nesrećama, ja bih rekao, koje su nas zadesile, da smo od jednog industrijskog grada gde je bilo skoro 55 ili 60 hiljada industrijskih radnika dovedeni na 2, 3 ili 5 hiljada u Vrglave, da je privreda grada Niša potpuno razorena i uništena. I ako znamo da je Novi Sad malo nešto veći od Niša i veći je samo doseljavanjem, inače su do pre nekoliko godina bili skoro u glavu po broju stanovnika jednaki grad, Novi Sad ima budžet od 24 milijarde, grad Niš nikad 10. I to je ta ogromna razlika gde, kada bi grad Niš imao barem 15, druga bi priča bila ovde u Nišu i ne bi trajalo toliko dugo uređenje i infrastrukturna izgradnja onoga što nam je najpotrebnije. Jer je to bolna tačka, Pantelej. To je ono što... Upravo te dve tačke... Socijalno-ekonomska situacija i infrastruktura, to su najbolnije tačke na Panteleju. Ja se još borim pred vladom našom da nas uvaže i da nas priznaju kao i sve druge opštine, jer mi ni danas... Vas ste priznali kao retko koju opštinu, ili tako? A nama jesu i prvi put se desilo da smo dobili projekat od Ministarstva omladine i sporta i prvi put smo dobili zajedno mi i grad Niš, to se do sada nije dešalo. Zapravo opštine nisu ni mogle da apliciraju, ili tako? A samo mi i samo gradska opština Zvezdara. Ja se trudim i dalje i pitala me ministarka da nisam odustao od toga. Ne, neću odustati sve dok se gradske opštine ne uvrste kao i ostale opštine da mogu pred svojom vladom da apliciraju i da konkurišu sa projektima. Zapravo mogu u inostranstvu, zašto ne bi od nas? Normalno, prema inostranstvu, možemo prema evropskoj zajednici, možemo pred svojom vladom, ne možemo. E, to je ono što mene prosto iritira. Ali se nadam da ćemo u tome uspeti i ja ne odustajem. To je sigurno i sigurno ću se boriti sve dok se ne promene stvari, dok mi imamo pripremljenih 15 i skoro 20 projekata koji mogu odmah da idu pred našim ministarstvima i pred fondovima. Nažalost, kad se raspisuju pozivi, kažu gradovi i opštine koje imaju status jedinice lokalne samouprave. Mi, nažalost, nemamo taj status i nemamo... I ono što je najgore... Što se menja? Vi ste razgovarali i tražite uporno to. Dugo traje. Dugo traje, ja se nadam, i uporno tražim državnog sekretara koji je dobio zadatak da pred vladom iznese taj predlog i da vlada usvoji to, ali nešto mi to dugačko traje, da li postoje neki otpori ili ne, ali ja neću da stanem. Ali ja ću ponovo kod ministarke da se pojavljujem i da tražim da nas uvrste, da mi možemo, ne možemo da promenimo status na Panteleju ako to ne dobijemo. Status ćete da promenite, mi radimo, kad smo već do toga, mi nemamo ni jednu opremljenu industrijsku zonu na Panteleji. Ja sam tražio od predsjednika vlade, tadašnjeg predsjednika vlade, gospodina Aleksandra Vučića, da nam dovede jednog investitora. Rekao je, dajte jednu zonu, opremite jednu zonu, dogovorite se ti i Darko, gde će ta zona da bude, ja ću da dovedem. Ali imate gde te zone? Mi imamo gde, ali nema sredstava u gradu da možemo infrastrukturno da je opremimo, da ona može da bude potpuno opremljena za investitora. I nažalost, sad smo krenuli akciju,
hoćemo da nudimo investitorima neopremljenu industrijsku zonu. Okupili smo jedno 50-ak vlasnika parcela prema na putu prema Gornjem Matejevcu, idealno mesto. Tu imate, ja, imate i kolektor, imate i vodu, imate struju, imate put. Eno ga uključenje na autoputu za, da, za, 15 metara. Mm-hmm. To ćemo, ja se nadam da ćemo to brzo da, da postignemo dogovor sa građanima, jesu li voljni da prodaju tu površinu investitorima koji su zainteresovani da neopremljenu zonu uzmu, jer ona je na odličnom mjestu. Pa li ima takvi? Ima. Jel hoće neopremljenu? Ima. Pojavljuju se. Pa normalno država refundira troškove opremanja kroz broj zapošljenih i ono što država daje kao stimulans za zapošljavanje, a otprilike tu nam je potreba neko ko se bavi proizvodnjom da bi ostvarili te beneficije i te stimulanse od strane države. To bi značilo za opštinu puno? No, pa kako, pa samo kad bi mogli barem 1000-1500 ljudi da zaposlimo po tom osnovu, to bi okrenulo stvari za skoro 100% na Pantelejima. Uh-huh. Jer mi gore nemamo industriju, imamo Benetton i to nam je sve. Uh-huh. I ima nešto od sitnih ovih privrednih, malih privatnika koji se bore žestoko da opstanu na tržištu i to je to. Hvala vam što ste bili sa nama ovog jutra. Ja se nadam sljedeći put kad se vidimo da će doći investitori i da ćete rešiti vi to sve sa Ministarstvom državne uprave i da ćete steći status, kako se to zove, lokalne... Ne treba nam da, samo neka nam priznaju, samo kada pozivaju i kada raspisuju oglase, samo neka kažu gradovi, opštine i gradske opštine i ništa više ne treba. Ne treba da se menja status. I ništa više ne treba. Upravo ste. Hvala vam puno što ste bili sa nama Hvala ovog vam. Jutra. Gospodin Bratimir Vasiljević, predsjednik gradske opštine Pantelej, bio naš gost ovog jutra. Mi idemo do Neomaga Malo, to je nova ordinacija, medicinska, jedna ustanova u blizini Čera, svašta nešto rade, ali ajde da pogledamo, kolega Žika je bio tamo, sve je snimio, pa da vidimo šta rade u Neomagu.